A srednjoškolcima završnih godina ostalo je još malo vremena da donesu odluku gdje će i koje će studije nastaviti. To je gdje će nastaviti školovanje. Izbor fakulteta je veliki, a mnoge visokoobrazovne institucije se ovih dana trude da danima otvorenih vrata predstave sve ono što oni nude. Mi u Nišu imamo jedan fakultet koji je privatni, Singidunum, a koji se ističe po tome što je, ja mislim, jedini privatni fakultet u našoj zemlji koji ima akreditovane osnovne, master i doktorske studije. Tim povodom sa nama je profesorka sa ovog univerziteta Milena Nikolić. Milena, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Jesam ja lepo rekla, privatni fakultet koji ima sve studije akreditovane. Tako je. Tako je, prvi je koji je akreditovao sve te studije, što zaista govori o visokom kvalitetu nastave i o kvalitetu rada. Ajde da počnemo. U subotu je bio dan otvorenih vrata. Kako je bilo na vašem fakultetu? Kao što ste imali priliku da vidite, zaista veliki broj učenika, preko 250 učenika i nastavnika, i to iz različitih krajeva naše zemlje. Bili su učenici i nastavnici iz Bora, Vlasotinca, Vranja, Surdulice, zatim Vladičino Hana iz Pirota, zaista veliki broj škola. Bile su to ekonomske škole, gimnazije, srednje škole i tehničke. I to je bila, da kažem, odlična prilika i oni da se oni upoznaju sa fakultetom, ali i da im vi predstavite sve ono što nudite, sa čime će se oni sretati tokom školovanja. Tako je. Mi inače sa svim školama imamo saradnju i sa njima se srećemo i na takmičenjima. Nedavno je bilo i takmičenje, tako da su oni bili naši gosti. Već imamo odličnu saradnju, znaju kako mi to radimo i upravo zahvaljujući tom kvalitetu smo i uspeli da imamo tako veliku posetu i zaista smo ponosni na to. Za one koji ne znaju, koji nas sada gledaju, koje to sve smerove nudi Univerzitet Singidunum? Prvo, fakultet, znači poslovna ekonomija, tu je moguće izabrati finansije i bankarstvo, računovodstvo i reviziju i marketing i menadžment u Nišu. U Beogradu naravno ima i više mogućnosti. Zatim na fakultetu za hotelijerski menadžment, znači tu je moguće izabrati i turizam i hotelijerstvo. I također imamo na informacionom fakultetu, znači IT, odnosno informacione tehnologije, tako da zaista ima dosta toga u ponudi. Gde vlada najveće interesovanje? Za koji se to smer studenti najviše interesuju? Svake godine se to razlikuje. Kada je poslovna ekonomija u pitanju, najviše interesovanja za sada ima za smer marketing i menadžment. U Nišu je to, od nedavno je krenuo taj smer, tako da zaista postoji veliko interesovanje. Postojalo je i ranije, zato smo i krenuli sa nastavom na tom smeru. Što se tiče turizma, svi vole da putuju i nekako učenici najviše iz te perspektive i gledaju turizam. Naravno, kada dođu, onda krenu malo da gledaju iz neke druge perspektive, ali postoje uvek interesovanje za turizmom. I naravno, ono što je sada dosta aktualno, informacione tehnologije, tu zaista upisamo veliki broj studenata, ali kažem, razlikuje se po godinama. Nekada bude više učenika koji upišu studijski program informacione tehnologije, nekada to bude turizam i hotelijerstvo. Kažem, evo sada marketing i menadžment nešto što je aktuelno, tako da ima dosta mogućnosti bi u skladu sa interesovanjima i time što žele da rade nakon završetka fakulteta, uglavnom tako i biraju. Pretpostavljam i da na vašem sajtu univerziteta mogu da vide koji to sve smerovi postoji i što se tiče osnovnih i što se tiče master i doktorskih studija. A ono što bih vas još pitala jeste to da ste mi rekli da kod vas nema nekog kolektivnog polaganja prijemnog ispita, već da se to polaže individualno i da upis bukvalno traje tokom cele godine. Tako je. Znači, mi smo već krenuli, uveliko se rade prijemni ispiti kod nas. Zaista, ukoliko su učenici svoje znanje pokazali tokom svog školovanja, nemoguće da u jednom danu pokažu sve što znaju i zaista to nije pravi pokazatelj. Mi baš naprotiv, da ne bi imali tremu i da to ne bi doživali na taj način, imamo mogućnost da oni sami se prijave, da se spreme i onda kada su oni spremni za taj korak da nam se jave i da onda tako radimo prijemni, i do sada je to zaista dalo odlične rezultate. Funkcionisalo je onako kako treba? Naravno, vreme se menja, prosto je potrebno da pratimo sve to
sve te trendove i treba ići u susret studentima. Mi smo tu zbog njih i treba voditi računa o tome koje su potrebe studenta. Zašto da to bude jedan stresan događaj ukoliko nema razloga za tim? Realno, oni su svoje znanje pokazali u srednjoj školi i sam prijemni ispit zaista prođe bez problema, zato što onaj ko je znao u srednjoj školi znači na prijemnom ispitu, a najbolje je da to znanje pokaže onda kada je spreman. Svedoci smo i poskupljenja i rasta cena u proteklom periodu, da ne kažem svakodnevno. Kakva je situacija na univerzitetu? Jel su se cene školarina menjale protekli godina? Naravno da se menja. Ne menja se to baš toliko učestalo kao što se menjaju ostale cene, ali ono što jeste karakteristično za naš fakultet da studenti imaju mogućnost da uvek smanje tu cenu. Prvo što je cena nešto što uključuje udžbenike, što jeste retkost uglavnom. I to kvalitetno udžbenik, jer mi zaista vodimo računa da udžbenici ne budu stare izdanja, da se ažuriraju redovno. Pored toga, recimo, Vukovci imaju zaista neverovatne popuste, čak i do 50% popusta na cenu školarine, a i učenici, odnosno studenti sa visokim prosekom, sa najvišim prosekom, takođe dobiju stipendije. I ono što je takođe važno, da stipendije mogu da dobiju drugi studenti koji imaju učešće u studentskim i nekim drugim aktivnostima, zaista dosta mogu da smanje cenu. Tako da kada je naš fakultet u pitanju, naš univerzitet, zaista cena ne igra neku veliku ulogu, a i mogućnost da se plaća zaista u veliki broj rate, to nešto što je do sada odgovaralo studentima. Tako da što se toga tiče, nismo imali problemi i oscilaciju u pogledu broja studenta. Jel završe svi upisani studenti fakultet i šta kažu, kako im je na studijama? Kada su u pitanju studije na našem univerzitetu, studenti su uglavnom zadovoljni zato što mi imamo oko 300 profesora, odnosno i više, i uglavnom su to profesori koji su se ostvarili u praksi. Znate, kada imate predavače koji prenesu tako iskustvo, ne ono što su pročitali u udžbeniku, to zaista ima jednu posebnu težinu i to njima zaista dosta znači zato što mogu da primene svoje znanje u praksi. Mi kombinujemo da to ne bude samo teorija, već da bude praksa i to naše iskustvo gledamo da im prenesemo, da ih pripremimo za sam taj korak koji ide nakon završetka fakulteta. Tako da što se toga tiče, zaista postoji zadovoljstvo u tom smislu i načinom organizacije nastave. Zaista možemo da se pohvalimo da odlično organizujemo nastavu i sve ovo što se dešavalo u prethodnom periodu i pandemije, sve ništa nije promenilo interesovanje naših studenata. Naprotiv, sve veći broj onih koji se upisuju i koji prati naše društvene mreže. Tako da je to sve u redu. Je li imate neku povratnu informaciju od studenata koji završe, da li su to osnovne ili master ili doktorske studije, ili nađu posao i kako im to ide, da li lakše ili teže? Ono što jeste činjenica da su naši studenti kada završe fakultet zaista kadar koji se mnogo brzo snađe, baš zato što smo ih mi pripremili i imamo dosta povratnih informacija, posebno zato što imamo Centar za razvoj karijere gde se naši studenti spremi i veliki broj njih nakon završene prakse nađe posao. Tako da imamo informacije, zaista imamo dosta uspešne studente i oni tu praksu nakon toga kada budu završili fakultet, dele sa nama i vrlo često su gosti na našim događajima. Tako da imamo odličnu saradnju i vidimo da zaista to mogu da primene i da to bude onako kako treba. 25 godina je rada i postojanja Univerziteta Singidunum. Verujem da se kroz sve te godine fakultet menjao, odnosno da su se tu pojavljivali neki novi smerovi, neki su se možda i gasili. Je li postoje neki planovi možda za naredni period da ste videli da bi možda neki smer, interesovanje studenata za neki smer možda koji vi nemate, da su vas više puta pitali da li možda? Pa u smislu da nemamo, retko se desi da nemamo neki smer, zato što mi jesmo poznati po inovativnosti. Naš fakultet uvek prati sve trendove i u zemlji, u inostranstvu i trudimo se da idemo korak ispred onoga što studenti traže, tako da nemamo za sada tako nešto. Evo, reći ću samo da je u postupku akreditacije veštačka inteligencija, to je nešto za čim vlada interesovanje. Mislim da ćemo biti prvi u zemlji koji će akreditovati taj studijski program, tako da eto, već je nešto u najavi. Eto, mi se nadamo da ćemo mi biti prvi
ćete pozvati kako bi smo ispratili to. Stvarno je to nešto što je sada, da kažem, i tekako popularno kod ovih mlađih generacija, tako da mislim da tu nema greške. Tako je, naravno da ćete biti prvi. Milena, kako mogu svi oni koji su nas sada gledali, osim sajta fakulteta, pretpostavljam, kako mogu da saznaju sve ove informacije ukoliko su nešto propustili ili nije bilo dovoljno jasno? Moguće je da se jave Univerzitetu Singidunum u Nišu. Nikole Pašića 28 i adresa. Također, u samom centru. Tako je. Mladi ljudi danas su zaista informisani. Lako se oni snađaju preko sajta, ima kontakt telefona, znači tako da mogu da kontaktiraju koleginici studentske službe, one rado zaista daju informacije. Također mogu da nas prati preko društvenih mreža. Aktivni smo i na Instagramu, Facebooku, zaista nas voda ima. Tako da mislim da informacije nikada nisu malo. Da. Hvala vam, Milena, na izdvojenom vremenu. Nadam se da smo sve pojasnili. A ako nismo, rekli ste, tu je i sajt univerziteta. Svakako ste u centru Niša. Mogu lako da nađu broj telefona i da vas nađu preko društvenih mreža kako bi se informisali budući studenti, odnosno brucoši. Tako je. Hvala i vama na pozivu.